Iskreno, žao mi je što sam ja glavna tema, jer moj posao je da pevam, a ne da budem glavna tema radi svih ovih ružnih događaja i svega što se izdešavalo, ali kada se već izdešavalo, ja stojim iza svojih postupaka. Ja nisam više klinka od 25 godina. Ja sam sada zrela žena i ako se meni to dešava sada kada je prelomni trenutak, kada smo govorili o nekim ozbiljnim stvarima i kada je to trebalo da kako bih rekla, da stupi na snagu, jel, kao da je donesen neki zakon. Meni se srušio svet. U mom slučaju da je on odreagovao drugačije, da je meni rekao istinu, jesam, uradio sam to i to, sve što si čula je istina, mi bismo na drugačiji način završili našu vezu, na mnogo blažu. Možda bismo ostali i prijatelji. Posle 10 godina jako je ružno da i da ja na ovakav način njega prezentujem. On ima svoj posao i ne pripada estradi. Jako je ružno što sam ja to tako javno objavila, ali on je to zaslužio. Zaslužio je i neka snosi posledice. Što me nisi čuvao, al prljavi ti geni, ma brže bolje kreni. Evo da odam tajnu devojkama da povedu računa i da im dam možda neke te situacije šta bi možda mogle da urede i da nahvataju možda svoje partnere u prevari, jel? Nisam htela da koristim svoje vozilo zato što moje vozilo ima ugrađen GPS. Već sam se probudila jako rano i otišla taksijem i kupila uređaj prislušni, jel, koji izgleda jako, onako, jako je mali. I dovoljno je da se napuni 45 minuta, puni se putem USB-a, najnormalnije kao i svi mobilni telefoni, napuni se 45 minuta i može da snima narednih 25 sati. Ja sam postavila odmah tog jutra prisluškivač i uveče ga preuzela nazad kako bih preslušala ceo materijal i to mi je bilo dovoljno. Ma samo utri brigu na veselje, ljubi, ljubi dok si mlad, širok ti je Beograd, doživi s nekom drugom stotu. Zapravo, hajde da se zapitamo koliko onda, kakvi su ostali parovi, brakovi, veze, ljubavne veze, kombinacije, šta se tu sve dešava kada ja imam ovako veliku podršku? Da li je to možda podrška svega toga što sam ja možda, kako da kažem, ajde da se izrazim malo onako žargonski, udarila na čoveka koji nije knjigovođa, nije, ne znam, pekar, apotekar, lekar, već se bavi ozbiljnim poslom gde je zapravo njegov posao taj da kontroliše ljude i brine o bezbednosti i vodi računa o svim tim stvarima, a negde sam ga ja svojom mudrošću nasamarila.